Vidjet ćete sve ono što radimo u suštini i što vežbamo na našim časovima i za šta se pripremamo, bukvalno policijski posao i one veštine koje smo mi savladali na samoj obuci. Ima uzbuđenja, adrenalin skače, raste, pripremamo se, vežbamo svakog dana. Trenirali smo jako svakog dana, nekad i po 2 puta dnevno. Pripreme su tekle odlično i ostvarili smo sve što smo hteli. Mi smo jedna velika porodica postali u samom centru i imamo prijatelje za ceo život. Veliki je korak odlučiti se za ovako nešto i svako treba biti ponosan ko postane deo MUP-a. Ja sam generalno zadovoljan, najdraži su mi drugari koje sam stekao i prijatelje koje ću pamtiti i koje ću imati za cijelo život. Tako da, što se mene tiče, ja bih preporučio svakom ko voli ovaj posao i ko voli ovaj poziv da pokuša.